Ko? Dobar dan, dok letiš? Idem do Smrdelja. Idem do Smrdelja, ajde, ulazi. Hvala s vama. More, kako ne, ja idem u Smrdelje. Blagodari. A dakle si ti iz Smrdelja? Iz Smrdelja. Odakle ti ideš po ovoj vrućini? Ja bila na Zečevu. Zečevu? Da. Otišla da obiđem kulu Vandušića Vuk. Aha. Si peo ti gore? Evo i ja od ozgo idem upravo. Kako se nismo sreli? Sada ti ja si išla. Aha. Oblaka, Sanja, iznad tebi tamo. Sve ste dobila, trešnje, ne? Ne, trešnje i Smrdelja. Sveže ubrane. Nisam probala ni jedno. Probajde. Nevenka nam dala. Da, brale. Aha. Vidi. A, još si lijepi. A, ti baš voliš trešnje. Aha. Možda i nikne tu. A, baš se sviđa, ukusno. Evo nas u centru Smrdelja. Ekipa je tu. Dragan, Bogdan, Mlađo, Sanja i ovaj mači veliki čuvar. Dođi. Mlađo je rekao da će sa ići sa njim do Đevrsaka na kavu, ujut. Možda se zaješeš ga, samo ga zaješeš. Samo ga zaješeš. Samo ga zaješeš. Da, još malo da se naraste i on će bude u prevozno sredstvo. Kako? Što sam te snimio? A ti nisi ja da budeš snimljen. I od tada, jesu se javljale mlađe? Nije se mogao odbraniti? Ja, mlađo. Znaš, ova filmska produkcija, kaže, ljepše glumce od mene. Ja sam snimam i dalje, lijep kadar. Thank you.
Thank you.